Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video! Danas, kao što vidite, Minecraft se vratio. Minecraft. Dobro, nisam igrao Minecraft već par mjeseci. To jest 3-4 mjeseca. Moj skin je opet početnik Steve. Ja, Steve! A mi odmah da počnemo da vas ja ne smaram, jer znam da ste ovo dugo čekali. Neće ovo biti kao prošlog preživljavanje pre. Neću stalno menjati akaunt, izvinite zbog toga, ali stvarno sam to loše radio. Neke gluposti sam pravio pa sam slučajno ih brisao, ali dobro. Veoma se trudim za Minecraft, ljudi, veoma se trudim i za YouTube. Nemojte da mislite, ovdje su deca baš zapoštene u školama. Ljudi, obavezno pogledajte dva klipa koje sam izbacio pre možda sat vremena. Znači, 3 klipa u jednom danu. Stvarno, želim da se svi subscribeujete i lajkujete ovaj video. A mi sad malo kopamo drva i što sam tu sklonio. Sad ste vidjeli kako da igrate Minecraft, kako instalirati Minecraft na telefonu i to besplatno. Tako da nadam se da će vam pomoći to. Voda. Stvarno sam na dobrom mjestu. Prasi! Čekaj, prvo da napravim sve što mi treba. Dođi, prasulence! Pik, kako već se kaže, nije ni val. Uuu, vidi ovo. Gde je bre ovaj? Ćao, pasulenci. Gde si? Ti ovo, meni su jako loši. Gde si, nestate? Te bre, nestate. Gde si? Nemoj da peziš. Nemoj peziš. Jej. Nije pobez. Ljudi, izvinite, moram nešto da uradim za čas. Dobro, ljudi, evo nas. Nastavljamo, obećujem da će ovog vikenda, barem kako ja mislim, biti mnogo, mnogo više klipova. Ovca! Ovca, gdje si ovčice? Nije loša ovčice. Nije loša, ovu kravica. Treba će mi baš dosta hrane i svega i ću morati, pa da, izgleda ću morati da preživljavam prvu noć bez kreveta. Ej, još jedna kravica. Dobro. Dobro, dali su mi još mića. Mića. Okej, ne treba mi ova kravica. Nek preživi. Bar mi još danas. Vidjet ću sutra. A sad, mi ćem... Da pronađemo prvo moj crafting table, jer sam se jače gledam izgubio. Aha, nisam otišao samo preko. Okej.
Dobro, sad ćemo napraviti pikeks. Joj, evo ga, prvo polako se smrčava. A meni treba ugalj. Meni treba ugalj. Aha, dobro. Idemo da se ukopamo za čas. Ja probam da nađemo ugalj. Ili ću morati čarku. Najgore ću ja morati čarko da pravim. Zašto, igrice, zašto? Zašto, baš prvo noć ja moram čarko da pravim. Samo kamene sam onda. To je kamen. On nije kamen, to je andijenisti. To je kamen! Konečno kamen. 1, kamen je 8. 1, 2, 3, 3, 4. Sedam. Osam. Jej! Mi imamo osam. Idem da iskopam malo drveta. Ali bit će problema, pošto skmračava se. Nisam daleko, nema da li... Nije baš daleko to drvo, što bi mi fali. Fali mi stik. Okej. Okej. Evo da ti pomognem malo. Ekstra, evo ga. Furnace. Ču pravim ovih. Svar mi se treba. Kako? Da, što sam ja sad to uradio? A imam za još. Napravit ću sad ovu laganu sekiricu. Evo, ovo je već problem. Što pre ja uđem u kuću, to bolje, a neću skoro, možda iskopam par 5-6. Nadam se da mi nije spomnalo, tamo ima dosta zombija, jer će onda biti dosta problema. O ne, baš dosta drveće. Noće, ljudi, ovo je već problem. Jedno su tamo zombi. Evo ga jedan zombi. Dobro. Aaaa, nisam te vidio! Ne! Beži bre! Beži bre! Beži bre! Beži bre! Beži bre tamo, beži. Ne, što sam ušao, koji sam ja debil? Ne, ne, puca, puca. Dobro. Beži, Toma! Mislim da ću imati za par, nije mi ne važno. Važno mi je samo da preživim ovu noć. Beži, Tole! Morat ću s ovim da se zakopam, ne, izvinite ljudi što se ne vidi ništa, ali
Veoma sam velikom problemu za prvu noć. Daj mi čarko. Dobro, sad se vidi. Ekstra, sad se vidi. Samo mi je to trebalo. Su štapići, ja. Da idem, i mislim da imam još drva. Ne. Jaoj, papa. Jaoj, trebam da izvadim jedno drvo odavde. Nije problem, izvadit ću. Des. Ne može. Čarkol. Rano mi ni ne treba toliko više. To je to. Da, mam, imam dosta. Još, to se ugasi. Bit će problema na prvu noć. Stavlj, to je to. To je to, stavljaj odmah te lagane baklje. Sada ćemo se zakopati i tu ću završiti sad ovu prvu Minecraft epizodu. Pišite ljudi koje igrice želite da snimam. On malo lošije. Vjerovatno ću, kad budem sutrašnjim videom snimao, vjerovatno ću to otvoriti, vjerovatno ću sve ovo srediti, tako da. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste ostavite like, share, subscribe, mi se vidimo u sljedećem klipu.